Food Fest proteklog vikenda privukao je veliki broj posetilaca, ljubitelja dobrih, kvalitetnih i nesvakidašnjih ukusa. Iz Aleksandrovca u kraljicu kontinentalnog turizma stigao je dobitnik Oskara za prvi srpski sir, sir pečen sa slaninom. Dobili smo i beogradskog pobednika, ali ga nismo poneli, zašto način na koji sir se pravi je potpuno inovativan, tako da smo trenutno u proceduri patentiranja u patentnom zavodu u Beogradu. Za koji ste sir to dobili, za ovaj slaninom? Da, taj je izvorni ukus bio pečeni sir sa slaninom i onda smo iz godine u godinu dodali neke nove ukuse i sad ukupno imamo pet. Imamo u stvari još dva, to je sa tartufima crnim i belim, ali njih namenski radimo za jednog klijenta, tako da ga nemamo trenutno u našoj ponudi. Ono što imaju u ponudi to su sirevi sa domaćom slaninom, pršutom, slaninom angulice, sa biberom i belim lukom i maslinom kalamatom u maslinovom ulju, koji se najviše dopada Vrnčanima. Pečeni sir je postao prepoznatljiv brend zbog jedinstvenog ukusa i načina proizvodnje. Sir je na zrenju 11 nedelja, to je nedelja oko 2,5 meseca, i računajte da vam treba još nedelju dve plus minus u primarnoj proizvodnji i kasnije u pečenju. Znači, negde oko 3 meseca je potrebno onog trenutka kad mleko uđe u mlekaru do trenutka kada izađe. Onima koji su propustili Food Fest, Google uvek može da pomogne. Proizvode možete naći na internetu vrlo lako, tako što kucate pečeni sir sa slaninom. Pojavit će vam se Play Store, Android aplikacija, naš web shop, Facebook, Instagram, YouTube, gde ćete vrlo lako naći naš broj telefona, aplikacije za poručivanje i tako dalje. Ima nas u velikim gradovima, Beograd, Novi Sad, gde imamo neke svoje markete, to ćete isto naći na našoj web prezentaciji. Promotivna cena pečenih sireva bila je 3 komada za 1000 dinara, redovna skoro duplo. Gurmani, gastronomi i enolozi kažu da uz sir dobro ide vino, a u našim krajevima ovaj proizvod se najčešće konzumira uz dobru rakiju. Na nekoliko metara je štand domaćinstva Restavska pećina, koju nikoga nije ostavio ravnodušnim. Ma, imamo sve što vam treba. Imamo za sreću, za ljubav, za zdravlje, za tebe, za njega, za nju, na kraju za men, kad to dam. Koji je za sreću, koji je za ljubav? Koji je taj za ljubav, taj me zanima. To je delikatno pitanje. Zavisi jel ovaj interesan ili nije. Možda bude, ali ne mora da znači. Ja mislim da bi tu dobro došla jedna kajsica ili kjerčić. Stojan kaže da proizvod prodaje ambalaža. Njegova je nesvakidašnja, uvozna i svaka ima svoju priču. Pa znate kako, najinteresantnije su ove tri u jedan. To prvo se hvataju, onda posle toga poneko za krst, znaš, ima pomalo još uvek verujući, ali najčešće za pištolj i za pušku. To lovci. A dobro, sad ima i za ove siske, malo madone, sirene, to su ovako, imamo za veliku ljubav, ali to u zadnje vreme slabo ide. Ovo za veliku ljubav slabo ide? A, slabije nekako. Šta je u ovoj flaši, meni se ona najčešće dopada? To je višnja liker. To je mnogo lepo. To je tamam prava mera za dvoje zaljubljenih. Na Miloševićevom štandu pažnju su privlačile flaše u obliku sijalice. Za sportiste, one u obliku fudbalske lopte. To je za fudbaleri, znaš, kupuju za sina, za zeta, za unuka, imamo i kopačku. E, ova ti najlepša, vidi ovu. Ovo ti univerzalka, majka, snajka, svekrva, komšika, žena, drugarica. To je sam, to. Sam devojka ne može da bude. Ne može. A koja je pite? Lepa. Prelepa. Orahovača. A imamo i za zetovi, vidiš ovako. Pa tako, vidiš, imamo čežnju, vidiš čežnju, piješ ovu, dunju, gledaš nju, to ti čežnja, razbiješ nju, imaš ovu, to ti uteha. Bravo. Pa imamo S400, ovaj novi, 4:1, dunja, kajsija, kruška, šljiva, prava mera za jednu ovako proslavu, sa manjim brojem gostiju. Pa... Što je ovo, harmonika? Da, harmonika, ima harmonika, imamo... Gitarice, lobanje, motor, motoristi, kamionisti, za bajkere. Ma da. Je li imamo nešto za doktore? Za doktore, pa slušajte, doktori neko najviše vole kešovinu, znaš, sad kupim tako pa ponesu ove tri u jedan za doktor i onda ove sa voćem, to. Imamo saksofoniste, gitariste, bubnjare, pijane flaške. Rakije nose naziv Stoletova mučenica, a likeri Biljina mučenica, po gospođi Milošević, zbog rodne ravnopravnosti, kaže Stole.
Pored pića, Resavska tajna u ponudi ima i vunene čarape, kao i čuvenu mast od jazavca, za koju narod kaže da je veoma lekovita. Ipak, glavni sastojak ovog štanda čini voće. Voće je naše komplet proizvodnja i prerada tog voća. Imamo mi i slatka, i kompote, i sirupe, svašta nešto. Ovo je deo asortimana. Trudimo se da kompletnu proizvodnju voća preradimo. Jedino jabuku prodamo na pijaci i nešto malo krušku kad je dobra cena. Sve ostalo ide u preradu. Jer onda dobiješ neku vrednost koja, eto, aj ko zaradio si. Inače, kad bi prodao samo voće ko sirovinu, tu nema ništa. Mislim, ima, ali to je mnogo mala zarada. I šta mi je najprodavanije? Rakija, liker, čarpe? Mislim, šta mi danas najviše ide? Da. Pa svašta nešto. Oni gledaju, pitaju, pipkaju, lizučkaju, ali najviše mi idu vizit kart, evo i vama jedna. To mi danas nekako najviše ide. Dok ne zamiriše sledeći Food Fest na Vrnjačkoj promenadi, uživajte u prvom pečenom srpskom siru i stoletovim mučenicama.